Zdravo ljudi, evo mene ponovo sa novim adventskim kalendarom. U pitanju je brand Maybelline i advent kalendar izgleda ovako. Nadam se da vidite, jako je lep. Ja sam se sasvim slučajno složila danas sa njim. I pre nego što krenemo, želim da vam poželim dobrodošlicu u moj, kako bih vam rekla, zimski studio. Potrudila sam se da ga, eto, koliko je u mojoj moći, da ga sredim sada da malo isprati ove praznike i zimu, jel? Iako ne volim, ali ok. Dekoracija nije toliko naporna kao što je vreme na polju. Također, sada da ne dužim, krenut ću odmah sa otvaranjem proizvoda i ići ću ponovo redom, jer nekako tako mi je najlakše nego sada trošim vreme na gađanje određenih brojeva. Naravno, kao i na prethodnim advent kalendarima, slobodno ostavite u komentarima ispod ovog videa, dakle ono što vam se najviše svidelo. I sad, iskreno, nisam sigurna koliko ste shvatili što sam ja vama htjela da kažem, znači, mislim, na prethodna dva videa. Suština je da sada je, jel te, vreme praznika i htjela sam da podelim prosto ovo sa vama i čisto, eto, da napravim ovo, pošto inače kada pravim giveaway-eve ili tako, kada neke stvari poklanjam, obično, naravno, obično ja sama izaberem, evo, mogu da vam dam ovo, ili kao, ajde, ovo mi je duplo, zašto ne bih dala vama da isprobate, itd., itd. Ali eto, pošto su u pitanju advent kalendari, želela sam da nekako vi imate tu mogućnost da na neki način glasate za proizvod. Dakle, od svih ovih proizvoda kažete, na primjer, ne znam, najviše mi se svidjela maskara i ruž, ako su to maskara i ruž. I onda ja, naravno, u odnosu na vaše komentare, pogledam šta je to otprilike što je najviše traženo i odvojim za vas. Eto, nadam se da ste mi sada razumeli otprilike kako funkcioniše ovaj video. I da, naravno, ako niste, slobodno pregledajte i te prethodne videe i ja ću, naravno, u nekom trenutku objaviti giveaway koji će biti ili na YouTube kanalu ili na Instagramu, ili ću možda podeliti i samim tim da obradujem nekoliko vas. E sad, kad sam to završili, krećemo sada ozbiljno sa otvaranjem advent kalendara. Da, inače, cena ovog kalendara je bila, pa mislim da je bilo oko nekih 40 evra, tako nešto. Uglavnom, krećemo sa brojem 1, u kome se nalazi lak, ovo je njihov iz linije Superstay, koji ne mogu da otvorim, a nisam se pripremila. Dakle, stali smo kod laka, evo, on izgleda ovako. Dakle, jedna, pa burgundi nijansa, mogu tako da kažem, nadam se da to vi vidite. Nije loše, obično znam da ovi Maybellinovi, ne znam da li su imali Superstay kolekcije, ali mislim da su imali neke druge i znam da su bili obično ovi u boji postojani, ja sad ne znam, ali da je nijansa lepa, lepa je. Ja volim te tako izvedene boje, da tako kažem, koja nije ni čisto roze, ni siva, ni obično se nego neka mešavina. Tako da, lepo je, lepo je. Zatim imamo nešto u malo većoj tubici. Imamo kremasto rumenilo u broju 40. Dakle, neka onako malo, izvinjam se, neka onako malo tamnija. Ne izgleda loše, sad nisam nikad koristila. Ne znam da li je ovo imao slobodno i prodaj uopšte ovaj kremasti, ali eto, on izgleda, dakle, ovako. To je tubica. Zatim, broj 3, imamo bazu. Bazu za maskaru. Uglavnom najnormalnija bela ambalaža, ali eto, da li radi posao, ne znam, vidjet ćemo. Uglavnom izgleda ovako. Zatim, broj 4. Ovdje deluje da je nešto veće. Aha. Ova maskara Maybellinova Lash Sensational, samo mislim da je ona kao upgradeovana, zato što mislim da je ambalaža bila drugačija. Najbitno, vjerojatno ste se vidjeli u DM-u i u Lili drugerijama. Zatim, broj 5, imamo lak i to su ovi koje ja sam probala, ovi Color Show. U pitanju je jedna crvena nijansa, evo tamo da se slaže sa mnom. Dakle, ovo je broj 349 i tvrdi da se suši za 60 sekundi. Sviđa mi se naziv, zove se Power Red. Tako je, crvena je uvek jaka. Idemo na broj 6. Ovdje mi se nalazi jedan lip liner
koji mi je iskreno puno podsjetio na Rimmelov ovaj, isto lipliner. Boja je 630, Velvet Beige se zove i jedna nude nijansa koja, aha, koja ima blage šljokice ovaj, u sebi. Idemo na broj 7. Sada imamo jednu lepu ambalažu, mislim klasičnu, ali meni deluje zanimljivo. Jednu klasičnu plastičnu ambalažu u ovako nekoj brown nijansi koja se presijava. I u pitanju je boja, aha, isto Velvet Beige, dakle ovo i ovo vam ide skupa, jel? I sad, meni ovdje isto ta Velvet Beige deluje rozikasto, ovdje mi deluje brownkasto, kao što je i sama ambalaža. Kakvo je, ili ja ih mogu zapravo da vam otvorim, ali neću da svočujem. Da, ipak ide više uz ovo roze, jeste roze kad se otvori, dakle ovo brown plastično je samo varka. Ali simpatično izgleda. Zatim idemo na broj 8. Ja ne mogu da verujem, znači u oba, ako se dobro sećam, u oba advent kalendara, ja mislim da sam imala problem sa parnim brojevima, znači ja ne znam stvarno do čega. Uglavnom, pod brojem 8 imamo gel za obrve i mislim da je ovaj, da, transparent, dakle ovo je univerzalni, nije u boji, samo ambalaža ovako crna, ali trebalo bi da je providan. Eto, izgleda ovako. Idemo dalje. Broj 9. Liner također, ali ovo je crna olovka za oči. Dakle, u broju 33. Black. Klasična ambalaža. Zatim, idemo... Aha, broj 10. Pod brojem 10 imamo isto kao i na početku ovaj Superstay Lux. Samo je okej. Zavarikadiran. Ok, samo je providen. Da, oni tvrde da stoje, da su postojeni kao 7 dana i to ne znam jer ovu liniju, opet kažem, nisam isprobala, ali dobro. Pod brojem 11 imamo istu stvar kao pod brojem 2 što smo imali, dakle ovaj Demaster rumenilo. Samo je nijansa Flirty Pink, dakle u broju 10 je i ovo je, aha, vidiš, ovo je zapravo tamnije, da sad kad vidim, znači isto izgleda kao i ona prethodna, samo je naravno nijansa drugačija i evo sad ovdje vidim da je zapravo, evo u stvari sad ne znam, okej, sad, ne znam, uglavnom, evo prvi ovako izgledaju jedno do drugi kada se stave, pa sad vi odlučite koja je svetlija, koja tam je, stvarno, ne znam, da, ipak je možda ovo prva svetlija, da, lepo sam rekla, okej. To nam izgleda tako. Ne znam da li vi volite to koristiti. Inače, ne preferiram baš, ne znam, kremasta rumenila, to je kremaste konture, kremasto rumenilo i to. Ne znam zašto su me plaši, nekako mi deluje muljavo. Mislim, ne znam, to je opet možda moje mišljenje, možda do toga što nisam s tim mnogo ni radila, ali ne znam. Idemo na broj 12. Da, ne daj Bože da se zaustavim na parni broj. Pod brojem 12 imamo malu maskaricu koju sam jedno 500 puta sigurno vidjela u DM-u, ali nisam nikada, ne znam, ni probala, niti sam vidjela da neko ovo koristi, ali u principu lepo izgleda, mala je, 10 ml, mislim nije mala u mililitraži, aj baš vidim koliko ima full size, pošto evo i ovdje imam ovu Total Temptation njihovu, ona ima 8,6 ml, veća ambalaža u pitanju, a ovdje imamo malu, koja ima 10 ml, ne znam. Uglavnom, inače, znam da Maybelline ima dobre maskare generalno, tako da, iako nisam ovo probala, verujem da je okej. Ne znam, eto, ako znate nekog, ako ste nekad koristili, slobodno napišite da li radi posao ili ne. Mada ipak je to sve individualno na kraju dana, ali dobro. Zatim idemo na broj 13. Ja... Ovom se najviše, mislim, radujem do sada. Imamo Face Studio Prime. Ovo je hidratantni, kako se već kaže, primer. Mislim da je... Mislim da nije u boji, da je transparentan. Mada opet ne znam... Je li realno da je ovdje ovo puklo? Izgleda da mi je pukao ovaj. Vi sad to ne možete da vidite. Ne bitno. Provorit ću na kraju. Uglavnom ima 10 ml i ovo je mini size. Uglavnom ovako izgleda. Pod brojem 14 imamo isto plastično, jedno klasično, opet na izgled cool pakovanje ruža, kao i malo pre, s tim da je ovo crveno. Ok, okrenula sam. Dakle, crvena bažica, tako da verujem da je
i unutra crvena nijansa, da, Hollywood Red, broj 540. Mislim da ovo imaju u regularnoj, okej, okay. Ovo meni ne deluje crveno, iskreno. Ako je ovo crveno, ja ne znam. Ne znam kako izgleda vama, ali ovo je bukvalno, mislim, ovo je crveno, razumete me? A ovo je ono jača roze nijansa. Ne znam, još stavili Hollywood Red kao. Ne znam, možda kad se urodi swatch možda ide na crveno. Pod brojem 15 imamo, opa, isto iz ove linije Superstay. Aha, Fresh Dry, Quick Dry. Ovo tvrdi da je Top Coat. Znači, ovo je isto providno. Dakle, ovo nam je jedan providan lak od tih Superstay. A ovo vam deluje da je crno, ali nije. Ovo je samo, kako vam kažem, zalepljena ova. Evo vidite, ne znam, možete vidjeti da je ovo providno. S tim da je ovo klasičan beli, odnosno providni lak za nokte, a ovo tvrdi da je za brže sušenje, dakle top coat koji možete da nanesete preko određenog laka koji ste namazali i kako bi vam se sve to brzo osušilo. Naravno, možete nositi i samostalno, suština je da se brzo suši. Ok, nije, delujem iskreno kao cool stvar. Zatim idemo na broj 16, gde ponovo imamo, dakle, ovu plastičnu ambalažu. Ovo je sad neka, zapravo, da, ovo mi se deluje isto. Pa jest. Da li vidite? Ovo mi se deluje isto. E sad, da li je ista nijansa? Nije. Ovo je broj 107, a ovo je 630 i izgleda, ovo je baš ona baby, zapravo ne baby roze, ali baš ona nude roze, ona svetla koja meni ne da ne stoji, zato što sam prirodno bela, tako da ovo na meni staviti je, kako bih vam rekla, kazna. Pod brojem 17, šta je s ovim proizvodom? Pod brojem 17 imamo također jedan Face Studio primer i ovo je za sjaj, služi kao iluminator i u broju je 20, također ima 10 ml i on je u istoj bočici, također je mini size, nije full size proizvod. I on je u ovoj bledo roze boji, ali verujem da je unutra, da nije obojen, mada opet ne znamo, a neću sada da otvaram. Ali eto, izgleda ovako. Idemo na broj 18. Ovdje imamo, znači, iz ovih lakova, iz ove color linije, koji suši za 60 sekundi, je jedan onako baš nude. I ovo mi deluje da je, da, ovo je 100% onaj koji ne možete prosto jednom da namažete, mislim većinu lakova ne možete. Peach Pie je nijansa, broj 31, i svako od vas ko voli ove nude ili ko ne voli lakova, ali voli da su mu samo eto negova i da je neka nežna boja kože, ovo verujem da je super stan. Dakle, da li ćete jedan sloj, dva sloja, mislim da će uvijek biti tako neka nežna, providna, bež nijansa, da vam prosto nokti izgledaju negovano i čisto ako ne volite ovako nešto. Pod brojem 19 imamo maskaru koju također stalno viđam u DM-u i privukla me boja zapravo, jer to je spakovanje koje je ludo ovim nekim nijansicama, ali zaista ne znam, niti sam još sad mnogo slušala o njoj. Uglavnom, eto, izgleda ovako, deluje simpatično, kako radi ne znam, eto, slobodno i ovo ako je neko koristio i ako mu radi posao, slobodno nek nam napiše u komentarima. Zatim idemo na broj 20 i bližimo se kraju, jel tako? Da, inače nisam vam rekla, 24 proizvoda ovo ima kao i većina ovih advent kalendara. Sad samo da nađemo na broj 20. Strašno, aha. Ok, neko je bacio kletvu na mene, ne mogu da nađemo ove parne brojeve. E, pod brojem 20 također imamo iz ove color linije lakova, ovo je nijansa 352, i da li sam vam rekla, prethodni vam je 31, ovaj što je kao nude, i ovo znam da imate sigurno u slobodnoj prodaji, dakle nevezano za advent kalendar i u DM-u, a čini mi se i u Liliju. I da se vratim na ovaj, dakle ovo je jedna bordo nijansa, broj 352, jako je lepa, ja baš volim od tih, tako da kažem, crvenih, ova bordo mi je uvek onako top. Pod brojem 21 imamo jednu olovku koja je brown olovka za obrve i sam tim sada li vama deluje crno, uglavnom cijela je u brown nijansi, dakle isto kao i ova, samo je ova crna, ova brown i crna vam je, znači da li sam rekla, crna vam je u broju 33, a brown u broju 38. I idemo dalje, broj 22.
O majko mila, koliko maskara. Pod brojem 22 imamo maskaru i ovo je isto kao ova Lash Sensational, samo je naravno malo svetlija s ovim tirkeznim slovima i ona tvrdi da, to su tvrdi i ona je vodootporna i to je jedina razlika između te da ovu nisam probala jer inače ne koristim te vodootporne maskare, nije kao da su mi nekad nešto specijalno trebale, ali s obzirom da je ova kao osnovna ok, ne vidim razlog zašto bi ova bila loša. I ovdje imate 9,4 ml. I da, baš da vidim ova mala. Ovdje kaže da ima 12,5. Ne znam. To mi izgleda ono po principu manje je više. I idemo na pretposlednji broj. To je 23. Evo ga. Tad imamo još jedan lak koji mi je na prvu delo da je sličan kao ovaj, ali nije. Ovaj prethodni. Oba. Da li vidite? Ali nije, ovo je onako baš onako jedna bordo. Zapravo između, da ova je između crvene i bordo, to je onda njima i bio cilj. Da, evo, poklone ovako sve tri, dakle od crvene do ove neke jače bordo boje. I dakle tu imamo, ok, za ove dve smo rekli, ova baš onako tamnija bordo, ne znam, nadam se da ne izgleda crno, ovo je baš onako jedna lepa trula višnja onako. Boja u broju 45 je i zove se Cherry. Lepa je jako, ja baš stvarno preferiram. I stigli smo do posljednjeg broja, dakle broj 24. I tu imamo ovaj Maybelline Superstay ruž tečni koji se suši na mat, koji je jako postojan, jako je pufnast, puderast na usnama, ne osjetite neku težinu. Itd. Zašto to znam? Zato što evo sada ću odmah da vam pokažem. Evo, 1, 2, uzet ćemo, opa, i ovo, imam tu negdje još jedan, ali ga ne vidim, ne bih da sad ne tražim, dakle ovo je iz, da, izvinjavam se, nisam vam rekla. Ovo je broj 65, ovo je isto jedna nude roze nijansa sa nekim brownkastim u sebi, lepo izgleda. Ja imam, od njih imam ovu Pionir koji mi je večno za sada najlepša, ta neka crvena sa tim plavim podtonom i postojane jako u nijansi u broju 20, zatim imam ovu ljubičastu u broju 40, zatim ovu neku, pao mi je broj, tako da ne znam, ali stvarno imam tu negdje još jedan, stvarno su jako postojani i divni i žao mi je što nemam sve one moguće boje, bukvalno sve bi ih koristila, ali eto, uglavnom htjela sam tim da im kažem da stvarno provereno rada, a verujem da većina vas njih i posjeduje i ima jer stvarno su ono top, tako da eto, to nam je bio posljednji proizvod iz ovog advent kalendara. Eto, nadam se da vam se ovaj video svideo i još jednom vas podsjećam, slobodno napišite mi u komentarima šta je to što vam se najviše svidjelo, odnosno glasite za to šta će se to naći u nekom narednih darivanja. Olakšajte mi posao što da vam kažem, a mi se vidimo do sljedećeg videa. Ćao!